Denis, tvoja futbalska karijera je bila veoma interesantna. Poneko si ovde na ovoj travi igrao u drugim klubovima i vratio se ovde. Pretpostavljam da kad si odlučio da se vratiš u Pirot, da se vratiš kući, da si verovao da će se dogoditi ovaj dan koji je pred nama i za koji verujemo da će biti pobednički. Naravno, kad sam se vratio u Pirot, ambicije kluba su bile ulazak u prvu ligu. Svi znamo šta se događalo posljednjih 5 godina Radničkom u ovoj srpskoj ligi Istok. Ja sam ovde 3. sezonu. Također su se dešavale čudne stvari ove sezone, sve ispalo kako treba. Mi smo samo tražili da igramo fudbal, da suđenje bude pošteno i evo, prvi smo na tabeli u oči zadnjeg kola i mislim da ćemo u subotu da slavimo svi. Utakmica u Jagodini je pokazala mnogo toga što možda Radnički tokom ovog prvenstva nije do kraja pokazao, pa se onda govorilo kako vi nemate dovoljno srca, kako imate igru, ali ste manje borbeni od drugih i tako dalje. Međutim, u Jagodini se sve steklo, tamo ste imali ogromno srce i dobru igru. Naravno, u Jagodini su bili fenomenalni uslovi, moram da pohvalim teren koji je bio na nivou Super lige, sjajan teren uz naše navijače, uz gradonačelnika, uz našu upravu Pirgos i svi su bili u Jagodini i jednostavno je moralo da se pobedi. Tako je, takva atmosfera stvorena cele nedelje, tako da smo mi vratili i navijačima i celom gradu pobedu u 2:0 i dokazali i Jagodincima i svima u Srbiji, mogu slobodno da kažem da smo bili najbolji tim ovde na istoku. Posao će biti završen u subotu oko 19 časova, dakle, ostala je ova poslednja utakmica, ali je jako bitno da se u subotu pokaže to zajedništvo svih nas Piraćanaca. Naravno, subota, poslednje kolo, imamo taj bod prednosti u odnosu na Tabane, moramo da pobedimo, siguran sam u pobedu, uz pun stadion, siguran sam u pobedu. Neću još uvek da čestitaću u subotu posle utakmice, ali čestitam na svemu što ste radili tokom ovog prvenstva. Hvala puno, zaslužili smo svi i ceo grad je zaslužio ovo i zaslužio je i prvoligaša posle 8-9 godina i siguran sam da Radnički neće biti lak zalogaj nikome u prvoj ligi. Naravno da pod uslovom da dobijemo utakmicu subotu koja nam je važna, ali mislim da će momci koji izađu na teren dati 200% i da ćemo da slavimo oko 19 časova svi. Upravo tako. Hvala ti, Denis. Hvala vam.